Gospodine Četnik, imate puno iskustva u radu sa decom, sa juniorima. Znamo da ste radili nekoliko godina sa Anom Ivanović. Radite ovde u klubu Đukić sa decom do 12 i 14 godina. Možete li reći za naše čitaoce i za roditelje šta je tu najvažnije, na šta treba obratiti pažnju kad se radi sa tom decom? Pa, dobro pitanje, a malo i teško, ne znam koliko ću stići odakle da kvalitetno početi, da počnem, ali se nadam da ću biti koliko toliko razumljiv i deci i roditeljima. Jedno vođenje, ako se dete odluči za tenis kao sport i roditelj se odluči, onda je jako važno krenuti pravu školu sa dobrim učiteljem koji vrlo dobro zna trenutno šta se radi u svetu tehnički, pa posle ćemo pričati i taktički i tako dalje. Vrlo je važno da učitelj zna što je to sada, što se igra i što će se igrati narednih 10 godina gledano tehnički. Jer zašto? Kad krenete, to je dominantno i najvažnije i najosnovnije da dete prođe dobru tehniku, jer do 13. 14. godine 70% se radi na tehnici. Taktika i sve ostalo je usputno, oni to uče usput s jedne strane i s druge strane. Voditi to dete ne samo tehnički, nego da to dete iz dana u dan sve više voli taj sport, da radi sa dobrim pedagogom, psihologom, čovekom koji zna opterećenje, to znači dozirati, rasteretiti, voditi, koliko da to do onog trošenja, da se ne potroši prerano, dete prerano, da je to dete željno uvek, ali vi dajete onoliko koliko treba, da ne zaostaje, ne previše, ne premalo. I tu je ta osobina učitelja kao pedagoga, psihologa jako važna. E, upravo je to da bude dovoljno opterećenja, dovoljno zanimljivo, dovoljno teško i da se to stalno uvećava i dodaje prema potrebi i mogućnosti roditelja, materijalno i deteta, njegovih motiva, unutrašnjih i na kraju krajeva to ćemo razvijeti sa spoljnim motivima, to već je umešnost. Pomenuli smo i njihov brzi rast u tom periodu, kako onda bravo to reagovati na to? I gledajte sada, dovesti dete, naučiti ga da pravilno tehnički igra, da igra poen, da zna igrati poen, da nauči da sudi, da nauči da se ponaša na terenu zajedno i sa onim ko ga gleda i vodi i sa onim ko mu je pedagog, svi moraju znati primer pravog ponašanja držanja na terenu, jer od toga mnogo šta zavisi posle. Detetu koliko pružite od njega, toliko tražiti. I sada kad nauči da igra forehand, backhand, servis, mora da krene da igra crveni nivo, narandžasti nivo, zeleni nivo i dolazimo u onu situaciju kad igra 12-14 godina, sve je to prošao. Kad ga naučite, to je jako teško, naučiti ga da vodi, da igra gem, da igra set, da vodi meč, da dobije meč, da igra turnir, da zna voditi turnir i na kraju kad osvoji turnir, vi ste završili veliki deo posla. E, sad dolazi ono što ste vi rekli. Ta faza 12, 13, 14 godina, kako mi to onako, ajde, kažemo, pubertet. Da, tada su deca u naglom rastu, tada su jako osjetljivi, tada bi oni možda i nekada i dođu u situaciju razočara se, on bi napustio. Treba održati tehniku, tada je najteže održati tehnički nivo, tada voditi računa posebno o opterećenju, rasterećenju, dozvoliti detetu da poraste. Ako vi mnogo radite, intenzitet je veliki, veliki obim, veliko opterećenje i fizičko i mentalno i psihološko, vi detetu uzimate od fizičkog, a i od mentalnog rasta i razvoja, a tad ne trebamo dozvoliti da raste. Smanjiti veliki intenzitet, smanjiti, malo može se obim rad da ne bude veliki, ali da se održi tehnički nivo, dozvoliti im da oni tu godinu dve prebrode tu svoju krizicu. E zašto sad tehnički nivo, govorim u toj fazi, koordinacija se narušava.
Pa ste vi dete koje je imalo 160 visinu i vidite ga za godinu dana 185, a ja to imam. I sad vidite odjedan put, forehand, backhand, to ne liči ni na što. E, to je dobro. Držati nivo tehnike, a on raste, ne oduzimate mu toga, e, kad to uspete, onda ide onaj juniorski tenis, koja je faza, opet osjetljiva. A to su onda već ovi malo veći igrači od ovih naših mali. Da, da. Sada, kad dođe u situaciju da je junior dobar, 16, 17, 18 godina, tada opet ono, ko što sam ja rekao, dobar učitelj. Novi ciklus, da. Ne. Dobar trener da sa juniorskog tenisa prevede momka na seniorski tenis. Neka im je Bog u pomoći, neka pokažu šta su prošli od osnovne škole do fakulteta, da pokažu svoj maksimalni nivo, a to će da uspeju dobrim vođenjem u dobrom klubu, kod dobrih trenera. Ja sam bio 20 godina trener u teniskom klubu AS. Eto, nepuni 7 godina sam vodio Anu. Anu sam izveo, što kažu, posle je Dejan, odnosno mi ga zovemo Pera Vranješ. On je nasledio od mene sa Anom sa 13 godina. Mislim da nismo mnogo pogrešili. Kako bi ja to rekao, da se svi trudimo da ne grešimo mnogo, a da pomognemo tim mladim ljudima da uspeju. Moj savjet je i trenerima. Ako dete vidite da ga prevazišlo, dajte ga drugom, onda ste pravi trener. E, to je možda nekad teško, da, naravno, i u drugim poslovima, ne samo u trenerskom. Ja mislim, bio sam kao sportista sujetan i u jednom trenutku kad sam pobedio moju sujetu, a ona je uvek nje ima, ali kad sam je pobedio, onda mislim da sam postao dobar pedagoga i negde i trener. Hvala vam puno, ja verujem da će biti korisno roditeljima i deci. Pratim ove vaše i sajt i ostalo. Mislim da je, kada je Beograd uveo tenis na Savezu Beograda, je napravljen veliki pomak. Kad ste vi ovo uradili sa informisanjem, praćenjem, to znači, napravili ste mnogo. Molim vas, držite, hvala. Tražite pomoć od koga god treba, ali nemojte to, dajte, unapređujte. Ja sve informacije dobijem tu najbrže. Hvala, trudimo se.